E, ali ništa se ne vidi. Mlađo! Mlađo, dođi ti! Mlađo, bre! Mlađo, mora da jede. Slika, bre! Kako to glasi? Koliko puta sam slikala? Ja mislim da sam slikala više puta. Ajde, vidi, pogledaj. Ma, nema vezi. Ajde sad neku drugu formaciju. Ajde, daj se odavljaj! Ajde se odavljaj! Ne znam, vidi to, molim te. Ja sam stiskala. Ako više, ono...